Iz poslednjeg rebalansa budžeta javno preduzeće Komunalac dobilo je dodatna sredstva za postavljanje javne rasvete na nekoliko lokacija u gradu. Prema rečima direktora Komunalca Bobana Tolića, javna rasveta je već postavljena od centra sela Temska do manastira Sveti Đorđe u ovom selu. Postavljeno je 40 stubova sa rasvetom. Biće postavljena i javna rasveta od pružnog prelaza Božurato do kompleksa Nišavska dolina. Javna rasveta i u ulici Kavak u naselju Tanasko Rajić. U ovom trenutku završavamo radove u ulici Kavak. Dakle, instalacija je proučena, postavljene su stubovi, svetiljke i danas ili sutra će to biti prikopčano na električnu mrežu i valjda će sutra uveče to da zasvetli. Ulica Kavak je između naselja Tanasko Rajić i kasarne, uvek bila mračna, prolazi veliki broj dece, automobile i tako dalje, dakle jedna potreba. I eto, lepo što je to na zahtev lokalne samouprave urađeno. Obaveza Komunalca je i održavanje tri gradska groblja. U planu je širenje Tijabarskog groblja na oko 3000 metara kvadratnih, kaže Tolić, dodajući da je počelo uređenje starog Pazarskog groblja. Staro Pazarsko groblje je u dosta lošem stanju, pre svega onaj stari deo kada idemo od kapele sa desne strane. I tu smo nešto krenuli, dakle radi se o onim malim prolazima, tamo su grobna mesta razbacana levo, desno, bez nekog reda i poretka i stvarno je teško tu nešto raditi. Mi smo ove godine krenuli, mislim da smo, pa ajde, neku trećinu sa one strane druge, sa onog drugog ulaza, ne odavde gde je glavni ulaz, gde je kapela, već od ozdo, smo uradili veliki broj staza. Toliko smo mogli, toliko smo imali sredstava, toliko smo mogli uradimo bez izmene plana i programa. Iduće godine će ovaj posao biti nastavljen. U planu je uređenje staza i prostora oko grobnih mesta, što predstavlja problem jer se sve radi ručno bez mehanizacije, kaže Tolić. Komunalac je pomogao i uređenje grobalja u selima Izvor i Blato.